Upravo to, vi ste svesni toga, to je ta životna poruka, ne može se bez vode. I sve to što radi vaša kuća je u stvari da Pirot bude snabdeven kvalitetno, a Pirot je, kada je to u pitanju među gradovima koji su gore na rang listi. I ovi radovi sada su, da tako kažem, s obzirom da počinje sezona, početak jedne serije radova. Upravo tako, znači ovde smo sada u ulici Siniše Nikolajevića, nekde oko 150 metara mreže, pre toga smo završili Cersku ulicu, odmah po završetku ove ulice... Koliko je tamo bilo? Brojke. Da, negde oko nešto preko 300 metara, znači Cerska ulica, znači odmah posle toga ćemo raditi Hadžinešinu i Jastrebačku ulicu, znači duga je godina, bit će tu još jedno 5, 6, 7 ulica koje su u našem planu. Moguće je da ćemo raditi neke ulice koje nismo planirali, znači eto, vidite, dešavaju se kvarovi, tamo gde su kvarovi česti, jednostavno ćemo morati da intervenišemo. Znači, neophodne su investicije u vodovodni sistem, mi smo na svu sreću ovde u Pirotu u situaciji finansijskoj svakako i da možemo to da radimo. Situacija u drugim gradovima nije takva, zato imaju problema posebno tokom leta. Samo posjetimo ovo iz projekta KFE, koliko para će biti potrošeno i koliko kilometara ćete promeniti? Mi smo prošle godine iz tog programa, znači 3 km glavnih cevi, zamenili nekde oko 3600 metara priključnih vodova. Plan za ovu godinu je 2800 metara glavnog cevovoda i oko 3000 metara priključnih vodova. Znači i priključni vodovi ulaze u posao, odnosno to je najteži deo posla, je uglavnom ručni iskop. Da. Kao što vidite, svake godine, znači kada ne bude program KFE-a, on će biti završen ove godine što se tiče zamene vodovodne mreže, vodovod će nastaviti to da radi iz sopstvenih sredstava. To košta koliko sve? 1 milion evra je predviđeno iz programa KFE-a za zamenu azbestnih cevi i mi ćemo to sigurno iskoristiti maksimalno. Ono što je možda evo za vaš radio i malo ekskluziva, kroz ovaj program ćemo uskoro dobiti još jedan rovokopač da bi mogli da radimo ovo što radimo. Dobit ćemo cisternu za vodu i dobit ćemo još jedan kamion. Znači, pored ovih radova koji se finansiraju iz programa KFE-a, obnovit ćemo i mehanizaciju tako da možemo da budemo još... Ja to u okviru projekta dobijate ili ćete bi finansirati? To dobijemo u okviru programa, po istom odnosu kao i za sve ostalo, znači 30% će biti donacija. Znači, bit će znatno jeftinije nego da to kupujemo na tržištu.